Kako se osjećaš kada si onako javno otkačen? Pa ne znam, iskreno osjećam se malo... Jesi razmišljao sad, malo se sleglo? Pa jesam, dosta sam ja razmišljao o tome i ako sve se to tako izdešavalo, iskreno je samo razočaran u nju i dalje ne mogu da verujem. Matura mi kaže, bit će ti lakše to prihvati lepo, tako je kako ja sam prvih taj dan, dva tražio kao neka opravdanja. Ajde, ona je takva, možda su joj napunili glavu, možda ona sad ovako, onako. Ali kako vrijeme prolazi, iskreno samo sam razočaran u nju kao osobu, jer ona je posljednja osoba iskreno iz ove kuće. I ovako da sam očekivao da će tako da nastupi, tako da se ponaša prema meni. Smatram da to iskreno nisam zaslužio od nje ovako i na ovaj način. I tako hladno i bezobrazno i taj neki kao manguplu, kao ti ćutiš, ja pričam, odjednom dobila krila. Neka, ne znam, i to vidi se nekako da je veštački, da to nije ona Ivana koju ja poznajem i ono što ona jeste u stvari. Tako da ne znam ko je naložio, ko je šta rekao, ko šta kako, jer ja ne mogu da poverujem da je ona tako lako za 7 dana promenila mišljenje za 180 stepeni i neću da verujem u to, ali kako god da je, ja joj želim sve najbolje, stvarno, i uspeh i u karijeri i u svemu, ništa ružno za nju nemam da kažem, niću ikad reći. Tako da sve najbolje joj želim. Razočarala me i to je to. Hvala. Ok. Kuma, jesi ti promenila mišljenje? Ja? Da, bivša kuma. Meni su kese spakovane. Jedina je bila realna u izlaganjima Miona kad ste pričali. Nakon, ti si krenula da je pljuješ nako ozbiljno Ivanu. Ko koga pljuvao? Ti. Ja nisam pljuvala, Milane. Očigledno ti mene ne pratiš od početka ovdje kako treba. Ne, kad se seli posle... Ali nema veze, nebitno. Ja nju nisam pljuvala, to nije istina. Onda je ona tebe tako razumela, pošto... Da, ali nisam pljuvala. Ona je ovdje mene ostavila sa istim razmišljanjem. Ona je mene ostavila sa istim... Dok je bila ovdje, činjenice, dok je bila ovdje, ona je mene ubeđivala da ona njega voli. Kad god sam joj rekla, kad sam se izdrala ovdje, baš možda ima 2 nedelje Banetu, kad sam mu rekla, ajde više ućuti, kad joj nešto priča, ona mi je rekla, nemoj da mu se dereš, nemoj tako da mu se obraćaš. Ljutila se na mene kad sam je zvala da ležimo zajedno tamo na travi. Ona kaže, evo sad ću da dođem. Nije došla. Ja kad joj kažem, Ivana, saberi se. Ja iskreno, Milana, nisam htjela se mešam u njihov odnos. Bane zna, ja Baneta posebno volim, posebno Ivanu. Kad god su imali svađe, ja nisam se mešala u to. To i ona odlično zna. Ali iskreno, ja sam od tog dana malo najiskrenije van sebe, jer ja više ovdje ne znam kome šta da verujem. Evo, majke mi moje, jer ja 8 mjeseci, ja volim Ivanu, ja mnogo volim Ivanu i tužna sam bez nje i mnogo mi nedostaje. Ona je neko ko mi je bila stvarno pravi prijatelj, grlila me kad mi je teško i nedostaje mi njeni zagrljaj i priča sa njom. Ali moram da kažem da ja ne znam zašto sam ja skakala i šta sam ja branila, u što je mene ubeđivala kad je ona otišla i posle samo 7 dana rekla takvu stvar. Da, ne znam, sve ono što je u stvari ona i znala i što su joj i mnogi pričali, pa čak i ja u neku ruku. Iznenadit ćete se mnogi kad neke stvari budete vidjeli, kad izlazite. Milane, samo kratko bi još nešto rekao. Iznenadit ćete se svi kad vidite ko je s kim u vezi, ko šta, kako. Ja bi samo rekao još jednu stvar vezano za tu celokupnu situaciju. Ja što se mene tiče, iskreno... Samo sekund, ljudi, da kažem, molim vas. Ja i dalje... Imam emocije prema njoj, naravno, i ja i dalje, ja to ne mogu tako kao ona za 7 dana to da presečem. Miona, stani sekund, šta ti je? Miona! Brate! Miona, brate! Kažem, ja, ako je ona mogla to tako brzo za 7 dana da reši u glavi, ja stvarno i dalje ne mogu. Ja nisam takav, jednostavno, ja kad ne mogu... Koliko će tebi trebati, Bana? Pa ne znam ja to... da ja kažem vremenski, ali ja nisam jednostavno takav. Ja ako nekoga volim i s nekim sam tako, ja ne mogu to za 7-10 dana kao je, ništa nije bilo. Možda to tako izgleda, ali ja ne želim da se to vidi. Ja znam sam kako je. Ali bi mnogo volio, Milane, samo kratko, ako imam vremena, volio bi da Anabela kaže svoje mišljenje o tome, jer ona provela s njom zadnjih par dana tamo u izolaciji i evo, samo volio bi kratko da Anabela kaže svoje mišljenje o toj celokupnoj situaciji, jer mi je rekla danas da ima mišljenje, da nije htjela da kaže. I sve ostalo, ja bi stvarno iskreno volio, ako može, eto, kratko. Baš me interesuje šta ima da kaže, bi volio baš da čujem, eto, jel, njeno mišljenje cenim baš. O, dobro, mogla ti Anabela reći. Pa rekla je da nije želela da se meša i da će možda nekad reći, sad ne znam. Milane,
Ja moram da kažem da je razlika između meni i Ivane, što ja nisam videla, što ja nisam, ne znam šta je to Ivana videla, ona je toliko bila ubeđena u njihovu ljubav, ne znam, možda ja kad budem bila napolju, vi ste svi govorili da je kao zombi postala pored Baneta, ne razumiješ sa šta? Da, ja sam to njoj rekla, Milane, ali ona se svađala sa mnom, ja nisam htjela da se svađam sa njom, zato što je on njen izbor, ko sam ja da njoj branim da ona bude sa njim. Jednostavno, bila sam joj tu kao prijatelj. Ne znam šta je ona to mogla da vidi što je toliko razočaralo. Verovatno nešto što ni ja nisam videla. Kad ona sa njim nije mogla tad da vidi kako ja, koja nikad nisam prisustvovala njihovim svađama. O čemu mi pričamo? I šta oni pričaju ispod jorgana i sve. Ja nisam, ja sam bukvalno tu bila pored njih. Čisto sa Ivanom sam imala neke svoje priče. Uopšte u vezi sa njim nisam ja pričala. Milane, ja odem na radio. Ona me čeka ovde na vratima. Ne može izdrži dok sam u radio emisiji. Da, meni je to korektno. Da nije razlog to što je izgledala sa mnom ovako, onako, ona je plakala zbog mame, zbog porodice, zbog Tomovića, šta je radila, zbog karijere, kako će ona kaže da je Tomović, da se ne stidi ni malo to što je uradila. Da, ovdje govorila se toga najviše, stidi, po 7 dana kaže da se ne stidi. Ona kaže da si ti ubedio da treba toga da se stidi. Normalno da treba da se stidi, ja sam i ubedio da treba da se stidi toga, jer smatram da je to velika sramota sa čovekom s kojim nisi u vezi, ti deveta devojka njemu da budeš, da se s njim maziš i to šta već u garderoberu. Ja smatram da je to sramota za jednu ženu, to sam ovdje 100 puta njoj rekao i ona se ovdje slagala sa mnom, ali verovatno kad je kući sela sa tatom i mamom, oni su i ubedili ipak da je veći blam to što sam ja cenio, poštovao i voleo, nego neko ko je razvlačio po garderoberu. Ali dobro, opet njoj ide na savjest i njenima. Ja je pozdravljam Milane ovim putem i nadam se da neće da mi se ljuti, jer ja nisam, zaista nisam ni na čijoj strani. Ja sam neutralna, ona zna da sam ja sve vreme bila neutralna i sada sam neutralna. Samo je to rekla mi je čuvaj mi Baneta i tako je otišla. I ja sam u čudu šta je to mogla da vidi, ne znam kad budem izašla, vidjet ću ja, ne znam šta to možete vidi da ona toliko može. Nadam se da je srećna, da je dobro i to je to. Hvala. Pitanje za Mensura. A što da me spomene, fokus je bio na raskidu sa Banetom i sad će ona da kaže pozdrav za Mimu. Ajde bre, mržde bilo jedan. Ljudi, ona je pozvala da priča s Banetom. Ajde, samo malo, evo, Milan insistira da se stane. Ajde, sam, ja nisam okay. Deset da meni okrećete mozak. Ja nju volim Mima. Od prvog dana do zadnjeg i volit ću je kad budem izašla Mima. Napolje. Tako da ti možeš rovce da Mima. Bataš kako hoćeš. Ajde, Mima, idemo dalje. Moguće to, brat. Zlije su, Milane, ovdje su svi protiv prijateljstva. Okej, okay, samo da... Ajde, dobro večer, Milane, dobro večer svim gledalcima. Dobro večer, ovako. Još jednom. Pitanje za Mensura. Dokle ćeš...